Poštovani gledalci, dobro jutro i dobrodošli. Kanal naše Balkan televizije, emisija Uz jutarnju kafu. Ja sam Tamara Stojmirov, družimo se danas sve do podneva. Moj i vaš gost u narednih 60 minuta, gospodin Zoran Živković, lider Nove stranke. Gospodine Živkoviću, dobro jutro i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Kad se rani ustane, onda je dobar dan. Da, kako ste? Dobro, kako ste vi? Hvala na pitanju, ovo nije loše. Kraj radne nedelje, ali pretpostavljam ima manje posla nego vi u ovom trenutku. Dobro, ova nedelja se nije nešto mnogo radila zbog ovih praznika. Ja ne volim da političari kukaju da imaju puno posla i da ne spavaju noći i da ne jedu šnicle i da šetaju od knjižare do knjižare kad imaju nesanicu, zato što niko nas nije terao da se bavimo ovim poslom, pa ako nam je teško, lako možemo da odustanemo. U politici uvek ima šta da se radi. Na ovu veliku žalost moju, tamo gde je loše stanje jedne države, ima mnogo više posla za političare, tako da je to slučaj i sa Srbijom jako dugo. Tako da posla ima, ali ko to želi da radi, nema prava da se žali. Zato Vučić radi 18 sati zbog stanja u državi. Pa ne bi da komentarišem stvarno, to je već toliko, to je, deci je jasno da je to jedna hiperbola koja nema nikakvog osnova, da je to jedna laž koja nik... Znači, kad neko zna da radi, dosta mu je 8 sati, ajde možda 10 sati dnevno. Ako ne znate da radite, možete da radite 24 sati dnevno, pa neće biti koristi. Hajde da se odmah dotaknemo jedne važne teme, važnog događaja, čiji ishod, pa još uvek je neizvestan, čini mi se, a to su dešavanje u Nišu. Vi ste, gospodin Živković, bili na protestima, tako, iako oni nisu bili politički, ali podržali ste sve one građane koji misle da im je aerodrom otet, što zapravo jeste. Pa svi protesti su politički, zavisi ko ih organizuje, ali naravno da je to politika kada neko, to je kriminal. I to državni, a to znači politika. Znači, neko vam otima imovinu, to je prva stvar, znači to je imovina grada Niša. Po naređenju, jednim telefonskim pozivom iz, ja mislim, Vučićevog kabineta, onom Bulatoviću koji je gradonačelnik Niša, kome se inače Vučić drao pred kamerama pre jednu godinu dana, pred 100 ljudi. Pa je rekao, pa se upravo je. Sve upravo. Njemu je rečeno, aj sad to da više ne bude Niški aerodrom, nego da to bude vlasništvo države. Zato što je bolje. Zašto je bolje? Ćuti, niko te ništa nije pitao. Otprilike, mogu da naslutim da je tako išao razgovor. Taj aerodrom je napravljen 80. neke godine. U bombardovanju 99. godine je praktično potpuno uništen. Ja sam tad bio gradonačelnik. Nakon toga, uz moje kontakte i kontakte ljudi koji su posle mene vodili Niš, mi smo obezbedili donaciju iz Norveške oko 4 miliona evra. I grad Niš je dao nekih milion, milion i po, tako da je taj aerodrom vraćen u funkciju. Znači, imamo nekoliko činjenica. Prvo, to je vlasništvo grada, uknjiženo 11. godine. Drugo, donaciju je vlada Kraljevine Norveške dala gradu Nišu, a ne Vučiću ili vladi Srbije ili ne znam kome. Nema nikakvog razloga da se menja vlasništvo, jer to ne utiče na poslovanje aerodroma. Ako neka firma ima neki problem, onda može vlada da je pomogne, da joj da pozajmicu, da oslobodi grad nekih davanja, da da poklon, pošto se Vučić hvali da daje poklon Banjalučkom aerodromu, u sve poštovanje Banja Luke i naše braće Srba u tom gradu. Mislim da je Niš malo više Niški nego što je Banjalučki, bar po formalnom smislu. Prema tome, nema ikakvog razloga da se prenosi vlasništvo da bi se kao održala poslovnost tog aerodroma. Jasno je šta se dešava. Napravljen je jedan kriminalni ugovor sa francuskim koncesionarom za koncesiju za beogradski aerodrom. Zašto kažem kriminalni? Zato što je pod velom tajne. Kad je nešto tajno, to je kriminalno. Kad je nešto dobro, svi se hvale. Bilo da je to lična stvar, bilo da je državna stvar, kad je dobro, svi idu okolo i talambasiju da je to mnogo dobro. Kad nešto ne valja, čitaj kriminal, onda svi ćute o tome. Ako ništa drugo, kada se ljudi pobune, onda bi bar izašli sa nekim konkretnim činjenicima. Tako je, šta je to tajno? Šta može da bude tajno kad neko daje na 20-30 godina koncesiju na nešto što je vaše, moje i vlasništvo našeg gledalaca? Prema tome, ne postoji jedan ustavni niti zakonski osnov da bilo koji ugovor koji se tiče javne imovine, imovine građana Srbije, može da bude pod velom tajne. To se dešava sada. Cilj je da se uništi Niški aerodrom na korist beogradskog, što bi možda mogo još i da razumem, ali i na korist prištinskog aerodroma, jer je isti koncesionar i
tamo. Nema nikakvog razloga da se to desi. Niški aerodrom nije konkurencija Beogradskom. To su dve vrste letova, dve vrste putnika. Ima mesta u Srbiji za dva aerodroma, za treći nema. Bez obzira što se nadaju za Ponikve, za Moravu, pored Kraljeva, tamo nema tržišta praktično za te aerodrome. Niš ima svoje tržište, Beograd ima svoje tržište i to može da se razvija vrlo lako i vrlo normalno. Da, ali evo da se dotaknemo i ovog naslova iz dnevnog lista danas. Neizvesna sudbina 35 radnika Niškog aerodroma. Sad, rukovodstvo aerodroma još 30. marta je podnelo zahtev vladinoj komisiji da odobri produženje ugovora na određeno za 35 radnika, ali do danas nikakav odgovor iz vlade nije stigao. Sada, da li tu postoje opet podobni i nepodobni? Oni koji su poslušni i nisu? Oni koji su došli da slušaju Vučićev govor ili oni koji su bili na protestima ukoliko... Svi su morali da slušaju njegov govor, inače bi ostali bez posla i to je isto tragedija. Znači, zamislite da morate da slušate nekog, makar da je to najbolji govornik u istoriji čovečanstva. Ali vi u tom trenutku imate posao. Znači, ta njegova posta Nišu je bila u radno vreme. 3000 državnih službenika, lokalne samouprave i državnih službenika je moralo da napusti posao. Da bi slušao ponavljanje stereotipa o tome da je super, da je najbolje, da nikad bolje, veruj mi. To su mogli da čitaju sutra u novinama, mogli su da gledaju posle podne na televiziji. Ne, mogli su da dođu tamo i da mašu zastavicama. U Titovo vreme, znači čak i Milošević to nije radio, u Titovo vreme se to radilo, ali verovatno je tad narod više volao Tita nego što sad se voli Vučić, pa nije moralo baš bičem da se teraju da to gledaju. Juče je bio interesantan dan. Prvo se pojavila vest da nije produžen ugovor za 35 radnika Niškog aerodroma. A onda je, i mi smo već dali neke komentare na to, a onda je neko 7 sati naveče došao poludemanti iz vlade, znači ne zvanični, ali se čulo iz vlade da je ipak odobreno. Odobreno je tako što je pritisak koji smo mi i taj nevladin sektor koji je u toj organizaciji i mi političke stranke koje smo izvršili u nekoliko sati je dovelo do toga da se neko setio čeka daj da produžimo šta nas košta. Tako da je to sistem po kojoj radi Vučićeva vlast i Vučićeva vlada. I zato ja pozivam građane Srbije, ništa posebno, da nastavimo sa pritiskom koji treba da bude u okviru zakonski dozvoljenih formi i da ne dopustimo da se na beskrupulozan način otima nešto što nema nikakvog razloga da se otima. Danas Niš, sutra Novi Sad, Beograd, otko znam šta sve, mora da se stane na put tom bezakonju. Da, gospodine Živković, bili ste gradonačelnik Niša, pretpostavljam da ste malo i drugačije onako imate odnos prema tom gradu, ali kažu da iz Niša sve počinje. Jel ima istine u tome? To je, naravno, da su Nišlije ponosne na to. Mi smo toliko zaljubljeni u svoj grad da veličamo i da smatramo Konstantina Velikog našim sugrađaninom, kao znamo, i znam ja Koču kad je bio mali. Počelo je 96. protesti protiv izborne krađe. Prvo smo pobedili neku SPS družinu koja je delovala nepobediva. Njihova himna je bila ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine, pa smo pokazali da je sudbina surova prema njima. A onda smo ih uhvatili u krađi, isto prvi put u Nišu, pa smo onda počeli proteste i praktično prvi grad koji se izborio protestima za jednu demokratsku vlast je bio Niš. Tako da Niš ima tu dobru tradiciju i ja mislim da je vreme da se to počne. Mislim da tu treba da dođe do jedne kohezije, sinergije svih onih koji žele dobro ovoj državi, Nišu i svim ostalim gradovima, naravno, i svim građanima Srbije. Postoji tu neki mali nivo nevoljnosti kod nekih, pa šta će nam tu političke stranke? Pa mogu to građani sami. Bilo bi mnogo dobro da je tako, ali nije. Nikad ništa, ni u Srbiji, ni na Balkanu, ni u Evropi, pa ni na svetu se nije desilo bez političkih stranaka. To ne znači da su one najbolje na svetu. Ima naravno i lepših udruženja nego što su političke stranke, ali taj zanat politički mora da prođe i taj ceo proces mora da prođe kroz nešto što se zove politički život, a u političkom životu učestvuju političke stranke i svi drugi. I oni koji nisu u političkim strankama, učestvuju u političkom životu su političari. Bez obzira što kažu nisam. Kako nisi? Boriš se za parlament, lokalni ili republički. Pa šta si ti? Nisi prisutni građan, nego si političar kad uđeš. I to ne treba da ljude bude sramota kad ih neko zove političarem.
Političar može da bude loš, može da bude kriminalac, može da bude glup, može da bude, ne znam, sve najgore, ali može da bude i dobar. I ja mislim da treba vratiti izvorno značenje, ili bar moje tumačenje izraza političar, a to je najodgovorniji čovjek u jednoj zajednici, koji ima odgovornost da u jednom delu uredi život te zajednici, da pomogne građanima koji tu žive, da žive bolje. Ja snimam neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan, ni moje ništa manje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, dobri ljudi. Imala bih jedno pitanje, potrudit ću se da budem kratka zaista, jer treba što više čuti gosta pod broj 1, a pod broj 2 i drugi ljudi hoće se javiti da pitaju nešto. Dobro, hajde da budemo kratki. Na ovom mitingu u Nišu bio jedan strašan ovaj čovjek koji je napisao Iš iz Niš. Tako da se to i rimuje i mnogo toga govori. To je prva stvar. Druga stvar, kada bih mogla, a nisam u situaciji, prikupila bih gospodina Borisa Tadića, Zorana Živkovića, vašeg današnjeg gosta, jedno 3-4 osobe iz te garniture i da ih gledam pravo u oči i da ih pitam, aman ljudi, sa takvim kapacitetom, počeo od Borisa Tadića, koji je čovjek, bez obzira što nije više predsjednik, čovjek od imena i prezimena, od zvanja, znanja i tako dalje. Dobro. Kako dozvoliste da vam ove ništarije, a preko puta neka bude i Aleksandar Vučić, znači ovi sa jedne strane, a ovi sa druge. I neka i on sluša, jer se nikoga ne bojim, znači predstavila bi se doma bi liču kartu, neka me vode u supu, neka me vode gdje god hoće. I rekla bi, aman ljudi, kako dozvoliste da od onakve vlade demokratske koja je išla demokratskim putem... Dobro, dođem do prednjaci. Jasno nam je što ste htjeli da pitate. Nešto vam ne ide da budete kratki i koncizni, ali pitanje smo razumeli. Dve stvari. Prvo, ja bi isto volao kad bi Vučić smeo da sedne preko puta mene ili nekog drugog iz opozicije. Moj poziv njemu za dijalog pred kamerama u direktnom prenosu je star jedno 3-4 godine. A šta biste ga pitali, gospodine Živković? Prvo bi ga pitao, ono što sam ga pitao već jednom u parlamentu, kako mu je zdravlje. Jer se osjeća sposobnim da radi to što radi. Ne, to je potpuno legitimno pitanje. Evo sad imate slučaj sa Trumpom u Americi, tamo je to u ustavu, u zakonu, gdje piše da nacija, da država mora da zna u kom zdravstvenom stanju je onaj ko odlučuje o važnim stvarima. I to je potpuno logično. I kad imate, ne znam, vozač u autobusu mora da ima dokaz da je zdrav. Ljudi koji rade sa vama okolo moraju da imaju dokaze da su zdravi. Zašto ne bi predsjednik onda imao takav dokaz? Znači, on se krije... Dakle, prvo zdravstveni karton. Zato što ima toliko laži koje su izrečene. Pitao bi ga šta mu je s onim stanom što je dobio kad je počelo bombardovanje, kad je navodno branio Srbiju. Šta je učinio da se ubistvo Slavka Ćuruvije u vreme kad je on bio ministar informisanja najzad razreši? Šta je sa fabrikom čipova u Pančevu koje je trebalo da počne da radi? Ima li još one nalepnice Mercedesa koje lepi po autobusima Ikarbusa i ubeđuje nas da je to Mercedes? Masa stvari takvih. Masa stvari. Da, penzije neće biti dirnute, da su sada plate najveće u istoriji. Kako može da, po kojoj to matematici može da dug države od 25 milijardi bude manji, a pre 5 godina je bio 15 milijardi, a sad je manji. Da vidim tu matematiku, ja bih volao da je to. Što se tiče te parole Iš iz Niš, to su štampali moji aktivisti i to je opet sećanje na istoriju. 96. godine bilo je Iš Slobo, Iš ne damo ti Niš. Tako da je to, malo se šalimo na taj stereotip da Nišlije ne znaju da govore pravilno književni jezik, što nije tačno naravno, ali vole da zadrže i taj svoj neki ekskluzivitet tog jezika koji niko ne razume osim nas. Dobro, eto, to su bili odgovori na ta pitanja, ali generalno, gospodine Živkoviću, evo sada, kada slušam gledaoce, često se javljaju kada vi niste gosti, uvek je to isto pitanje. Šta se dogodilo pa je neko koji je sada, po mišljenju mnogih, lošiji, ispao bolji? Nije ispao bolji, to će da kaže istorija, ali on je došao na vlast na greškama demokratske vlasti. To nema nikakve sumnje. Dobro.
postoji nekoliko faza. Uvijek je posle velikih promjena, posle početka praktično revolucije mirnim sredstvima, to se desilo 5. oktobra, uvijek prva ta tranzicijona vlada, prva tranzicijona vlast, redovno gubi izbore. Zato što su u tom trenutku očekivanja građana ogromna. A jeste bili svesni toga kada ste... Naravno, naravno. Mi smo bili spremni da izgubimo na sljedećim izborima. I da je Zoran ostao živ. Mi smo tačno projektovali šta se dešava. Gubimo izbore 2004. godine, ali se vraćamo već 2006. zato što nema niko sposobniji od nas da nastavi to. Ne zato što smo mi ekstra sposobni, nego zato što su drugi manje sposobni. I sve je to bilo planirano. Šta se desilo? I to se praktično na neki način desilo. Došla je neka druga varijanta prodemokratske vlasti, ne baš ta stranka u kojoj smo mi bili tada. I tada je se ušlo u jedno šlajfovanje u mestu, u jednu politiku koju sam ja zvao politika Dorian Gray, samo da smo mi lepi i ono popularni, ali daj nemoj da radimo ništa što je komplikovano, što može da izazove negativne reakcije. Moraš da uradiš nešto što je negativno. Moraš kao kod zubara. Znači, mora da vas boli da bi bilo sutra bolje. I to je potpuno logična stvar. Zato što ta demokratska vlast nije uradila svoj domaći zadatak, onda su se ponovo vratili ti demagoški nacionalisti, ti veliki Srbi koji svuda gde su štitili Srbe, Srba više nema. Svuda gde su štitili srpske interese, tu je bila propa srpska, bilo nacionalna, bilo finansijska. Kad mi kažu patriotizam, ja se uvijek pipnem da kome pljačka u tom trenutku, pošto za to im koristi taj patriotizam. I to je nešto što se dešava. Sada Vučić ima produženi mandat, on već predugo vlada i već je trebalo da dobije prve ozbiljne političke šamare. Dešava se to da opozicija još uvijek nije našla frekvencu oko koje treba da napravi svoju harmoniju, odnosno da se napravi jedan savez za Srbiju, jedan opozicioni demokratski savez koji treba da okupi sve one koji iskreno i osmišljeno znaju i žele dobro Srbije. To se najavljuje. Sada moje sljedeće pitanje je da li biste bili deo tog saveza, ali evo, sudeći po tome što ste rekli. To je najavljeno pre 2 mjeseca i ja sam, ja mislim, među prvima rekao da, tu smo, samo ajde da vidimo. To nije samo pitanje ajmo svi zajedno, nego moramo da postavimo principe. A zašto se onda niste ujedinili pred beogradske izbore? Zato što je bilo tada i istraživanja koje su govorila da postoje veće šanse ako se ide paralelno, ako se ide u više kolona, dve, to se, ta istraživanja su se pokazala netačnim. Ja mislim da bi bilo do neke distribucije glasova na neki drugi način, da je kampanja koju smo vodili mi imala više para i da je imala više načina da dođe do birača, ali to je sad prošlo vreme. Dobro. Znači, to je prošlo vreme. Sada je novi list, novi tom, te neke sage o demokratskoj Srbiji. Biće izbori za parlament Srbije, ako ne u septembru, oktobru, onda 2020. To znači jako brzo. I sad je vreme. I mi, političari iz opozicionog demokratskog dela političke scene Srbije, ne smemo da dozvolimo da građani Srbije odu na odmor, oni koji to mogu, ili da zamišljaju da su otišli na odmor, ona većina koja ne može, a da ne zna šta ih čeka u septembru mesecu. Mi moramo, bar da im ostavimo da kažemo, kad dođete sa odmora, bilo virtualnog, bilo pravog, u septembru počinjemo zajedno sa vama jedan novi veliki posao. I tu više nemamo pravo na greške. Sve greške koje su mogle da budu učinjene su učinjene. Znači, ako nismo bili pametni da učimo na tuđim greškama, mogli smo da naučimo na svojim greškama i više Srbija generalno nema pravo ni na jednu grešku. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, dobar dan. Vama i vašem gostu. Ja pratim kad god mogu vaše emisije sad uživo, a kad ne mogu gledam reprize, veoma su zanimljive emisije i to je jedino mesto gde mogu da čujem neko mišljenje koje nije ono što bi ja rekao zvanično kao dnevnik RTS-a. Za vaše goste imam jedno pitanje koje možda on nikad ne bi očekivao, ne zato što je nešto to loše za njega, nego zato što je to jedna tema koja se u našim medijima izbegava, ne pominje, gura u stranu ili uopšte ne pominje.
Dobro, recite. A evo, ja bih ga zamolio da on malo na to obrati pažnju, s obzirom da je on političar, jer je sam ja evo malo pre rekao da političari bi trebalo da budu najodgovorniji u jednom delu i dosta važnom delu i naravno slažemo se oko toga, a to je problem dece koju nekompetentni ljudi iz centara za socijalni rad, znači dece od bioloških roditelja ili iz hraniteljskih porodica, i ja znam jedan takav vrlo drastičan primjer, kidnapuju, otimaju i pošto je naše ministarstvo 2008. potpisalo jedan ugovor, ali to se poslednjih par godina intenziviralo i radi se to o prodaji dece. Znači naše ministarstvo, ja to prodaje decu raznim američkim, švedskim i tako dalje. Da, hvala što ste se javili. Čuo sam pre neki dan i tu varijantu. Sigurno da ima propusta u radu državne uprave i 2008. i danas i u samom Ministarstvu za rad i socijalna pitanja, ali da je ministarstvo potpisalo ugovor o prodaji dece, to naprosto ne može da bude tačno, makar to da je uradio, da mi kažete da je to uradio Vučić, ja neću moći da verujem, zato što ne postoji ni jedna firma na svetu koja je spremna da potpiše takav ugovor. A možete gledala se baš nije dobro izrazio. Postoji, imao sam prilike i da se bavim time, nažalost, jedno, ja mislim, 20% bračnih parova i ljudi koji su u nekoj drugoj vezi, a žele da imaju decu, ne mogu da imaju decu, da kažem, na onaj uobičajeni način. Tako da sam i u vreme dok sam bio na nekoj funkciji odgovornosti imao pozive prijatelja, poznanika, ljudi koje ne znam da pomognemo oko toga. Tako da sam malo i ušao u tu materiju. Tu su vrlo strogi propisi. Dešava se da budu zloupotrebljeni za nečeg, ali baš da se deca prodaju, to ne postoji do sada utvrđen jedan dokaz za to. Postoji krađa dece iz 70-ih, 80-ih pa i 90-ih godina. To su deca koja su posle porođaja proglašena umrlim, a onda se pokazalo da to nije baš tako tačno i tu se čeka jedan zakon koji bi trebalo, jedno zakonsko rešenje koje bi trebalo da reši tu temu. Postoji predlog zakona koji je loš i ja pozivam roditelje koji sumnjaju da su njihova deca žrtve te vrste manipulacije, odnosno zloupotrebe, odnosno kriminala, da ne popuste i da zajedno sa nama iz odgovorne opozicije sprečimo da se donese loš zakon koji njima nudi, zamislite, novčanu nadoknadu za njihovu decu. To je stvarno kao da neko prodaje, ne do Bog, svoje dete, nego da se utvrdi krivica i odgovornost. To je najvažnija stvar. I mislim da bi ti ljudi koji su žrtve jedne takve manipulacije, krađe dece, trebalo da imaju prednost ako žele da usvoje neko dete. Da bar na taj način dobiju neku, nema pune kompenzacije naravno, ali neku pravdu, bar deo pravde. Jasno. Gospodin Živković, u kakvom se čini ova Vučićeva borba protiv bele kuge? Pa to je, možemo se šalimo na tu temu. Čak i da... Kao što mnogi rade. Pa nažalost, to je, ne možete, ako ljudi treba da rađaju zbog para, ako žene treba da sebe zamisle kao jedan pogon za proizvodnju nečega što se zove dete, ali nije dete važno, nego su pare važnije, onda smo mi u velikom problemu. Naravno da protiv bele kuge treba da se borimo. Treba da se borimo tako što ćemo prvo da rešimo pitanje lečenja dece. Znači da se ne vidi nigde, a ne da se zabrani, nego da ne postoji potreba nigde da se objavi tweet, oglas ili bilo šta gdje piše da pošaljite SMS poruku. Znači, mora da postoji jedan fond gdje će svako dete koje, nažalost, dođe u poziciju da treba da se leči, kod nas ili u inostranstvu, mora da postoji obezbeđen fond za to. Kako? Ja imam predlog zakona koji to rešava, da se zabrane reklame političkih stranaka. To se neće dopasti vašem poslovodstvu, jer tu gubite novac u kampanjama, ali možete da zaradite na nekom drugom mestu. Znači, da se ukine finansiranje reklamiranja političkih stranaka, a te reklame su inače glupe, odvratne, estetski, moralno i na svaki treći način, nego da se od tih para napravi fond za lečenje dece koje mora da se leče na neki specifičan način, znači inostranstvo. Ja sam pravio
kalkulacije zajedno sa ljudima koji znaju tu oblast više nego ja. Apsolutno mi je bilo dovoljno, bilo bi čak i za ljude koji nisu deca, da i oni imaju upliv u taj fond i to bi bio jedan od pristupa. Da se deca ne uče glupostima preko medija, ne vašeg, ali nekih drugih, da se obezbedi da kad idu u školu da ne naleću tamo po travi na špriceve od narkomana koji su tu okolo. A kad malo zagreba, kad malo se vidi ko diluje drogu, vidite da su tu oni nepoznati pod navodnicima momci koji obezbeđuju mitinge Aleksandra Vučića. A to imamo primere svaki dan. Za to neki... Imate policiju, imate BIA koja... čiji je posao da štite štićene ličnosti, a vi na mitinzima Srpske napredne stranke, i ne samo na mitinzima, nego i okolo kad oni putuju negde, imate ono, ošišane, bez vrata, istetovirani ko strip, i čije je to obezbeđenje? Ko su ti ljudi? Kad malo zagrebete po evidenciji u policiji, vidite ko su ti ljudi i na što im sprde ruke. Prema tome, to... Samo te dve stvari, ima još puno stvari koje mogu da se učine, bi bile dovoljne da, i naravno, da standard bude realno viši, ne tako što će Vučić da laže da je viši, nego da bude realno viši. Ja sam siguran da bi svako ko je u prilici želeo da ima, ako nema decu, da ima, ako ima jedno, da ima dvoje, ako ima dvoje, da ima troje. Da, jasno. I naravno, treba poštovati i one ljude koji iz bilo kog razloga ne mogu ili ne žele da imaju djecu. Svakako. Eto, da, mnogi su komentarisali kako će upravo ovaj novi zakon postići upravo te ljude o kojima ste pričali, koji sebe možda smatraju mašinom za proizvođenje novca, a ne žena da smatra sebe za... Ne znamo to, nego i taj novac deluje da su to ozbiljne. To jesu, naravno, veće pare nego što se sad dobija. Ali ako je to samo sebi smisao, i to nisu neke pare. Prema tome, ajde da deca se nigde ne rađaju da bi se dobile pare za to. Nigde. Zašto bi Srbija bila prvi primjer takav? To nije dobro. Zašto bi Srbija bila? Pa sad to možemo, jel da? Ali ja hoću da apelujem pre svega naravno na kolege iz opozicije, te demokratske opozicije. Naša je velika odgovornost. Ali i odgovornost građana. Tačno je da nejedinstvo o opoziciji omogućava ovakve loše vlasti da ostane. Ali za tu vlast glasi neki ljudi. Glasa masa ljudi koji veruju u istorijske laži i glasaju četvrti, peti put za tog Vučića, iako nisu dobili ništa čak ni od tih laži. A kamoli nešto realno? I oni treba da se zapitaju da li time rade nešto na uštrb sreće u budućnosti, sreće svoje dece, svojih prijatelja, svoje lične. A naravno da je odgovornost političara veća, tu nema nikakve sumnje. Ali kada vas neko pozove da glasate za njega na izborima, pogledajte šta je uradio realno. Ne šta su objavile neke šund novine ili šund televizije, nego pogledajte realno šta se promenilo na bolje od kad je on dobio odgovornost ili ta ekipa da vode jednu državu. Mislim da će rezultati biti drugačiji. Naravno, ponavljam, odgovornost demokratske opozicije mora da bude proverena jako brzo i to pozitivno, a to znači da oni koji su pozivali na okupljanje konkretno definišu kad, gde i kako, ne preko medija, nego ajde prvo da sednemo negde, ništa tajno naravno, ali ne ni na način prepucavanja preko medija, da razmenimo argumente, da se možda i poviši ton u nekoj situaciji, ali ne kao cirkus, nego kao razgovor ljudi koji razmenjuju argumente i da se posle jednog razgovora koji može da traje nekoliko sati ili nekoliko dana, izađe pred građane i kaže, uradili smo nešto ili nismo. Ako smo uradili, građani mora da znaju tačno šta ih očekuje i to je nešto što... Da bi mirne glave otišli na odbor. Da, napišemo program gde kažemo prvi dan ćemo da uradimo to, to i to. Znači, prvi dan svi kandidati za sve funkcije idu na lekarski pregled. U prvih 7 dana moramo da otkrijemo sve ugovore koji su tajni. Od prodaje NIS-a, od zastave na ovamo. Dosijeji, ko je zloupotrebljavao službu od 90. Tu i moj period, i period kad sam ja bio na nekim funkcijama, sve to ulazi u to preispitivanje. To sve može da se uradi u prvih
Prvi dan, 7 dana, 15 dana. Velike promene, reforme poreskog sistema, reforme školskog sistema, zdravstva. Zašto bacamo pare na cigle u zdravstvu kad imamo vojne objekte zdravstva koji zvre prazne i nikad neće biti puni? U Nišu imate vojnu bolnicu koja je bila nekad zadužena za 150.000 ljudi koji su bili potencijalni pacijenti. Sad cijela vojska nema 30.000 ljudi. A pored te vojne bolnice je napravljen nov klinički centar koji je lepši nego stari, ali nije bolji. Drugo, te pare za cigle, farbu i ne znam za šta, za klimu, su mogle da budu uložene u tu zgradu vojne bolnice koja je pravljena za bolnicu, ne za štalu, i da se veći deo tih para, 90% uloži ne u cigle i malter, nego u opremu i edukaciju lekara u subspecijalizaciji. I onda bismo imali pravi, novi, ozbiljan klinički centar. Ovako imamo jednu lepu zgradu koja onako još nije u potpunoj upotrebi, a levo i desno imamo dve zgrade koje propadaju bez bilo kakvog razloga. Jedno je klinički centar, drugo je vojna bolnica. Samo to bi donelo uštede u stotinama miliona u 6 meseci posle primjene toga. Jeste li vi, gospodine Živkoviću, razgovarali sa nekim konkretno kada govorimo o tom opozicionom frontu? Jeste li imali neki razgovor? Ne sad da ste seli svi zajedno, ali... Bili su razgovori, ali ja u tim razgovorima neću da govorim. Kažem, nisu tajni, ali ne bih da otvaram sad temu šta su razgovarali. Mislim da... Nego recite mi šta ste razgovarali. Pa moja je tema da naravno, evo, vrlo otvoreno. One koje je ostvario najbolji rezultat na beogradskim izborima kao poslednjim velikim izborima, ima pravo da kaže ja ću da vas pozovem na okupljanje, bar na razgovor. Dobro. Koliko ja vidim, to se nije desilo još. Ja nisam dobio poziv. Neki iz te koalicije koja je bila beogradska koalicija jesu, ali to nije cela opozicija. Izašao je jedan dokument koji je imao neke predstavljanje kao platforma. Ja tamo nisam našao politički sadržaj. Znači, tamo je pisalo ko će da bude menadžer, ko će bude zamenik menadžera, koliki će biti simboli, koje stranke kad se zajedno predstavljaju. Sve to ima smisla, to je uputstvo za upotrebu. Ali šta je politički cilj? Nije politički cilj samo smeniti Vučića. Naravno, to je put ka ostvarivanju cilja je smeniti Vučića. Ali cilj je da imate zdravu, normalnu Srbiju. A to znači, ovo što vam kažem, šta se radi prvi dan, 7 dana, 15 dana, 3 meseca, 6 meseci. Jasan stav prema tome šta mi mislimo o Kosovu, šta mislimo o evropskom putu Srbije, šta mislimo o uticaju države na ekonomiju, da li je to liberalno tržište ili je neko podržavljeno tržište. Sve to mora da se precizno kaže. I da onda građani imaju potpuno jasnu sliku. I to treba da se uradi što pre. Ja sam spreman da razgovaram. Imam jako dug staž politički, nekima to smeta. Smeta i meni, naravno, ali... Vama smeta što njima smeta. Ne. Ja nisam rođen za politiku, nisam mislio da ću to da radim celog života i ne radim to celog života, ali je loše stanje u državi kad se ja morao se vratim posle 10 godina ili posle 7-8 godina u ovu politiku, lakše je živjeti bez politike. Nisam ja imao lični razlog u smislu finansijski da se bavim politikom, nego naprosto ne možete da trpite da živite u najrobnoj zemlji. A oko sebe imate ljude koji naravno da mogu da stvore jednu zdravu, normalnu Srbiju. Na što promene. Imamo nekoga telefonske veze, ako se ne varam. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro. Nada Bogdanović pored telefona. Možda ovo nije tema, ali bi htjela da se zamolim nešto. Radi se o centru za socijalni rad. U tom centru u Novom Beču je smeštena je moja sestričina, koja ima imovinu i njena sestra, znači dobili su nešto od oca, imaju stan u Maksima Gorkog. Međutim, Centar za socijalni rad još ništa nije uradio da dobiju tu imovinu, znate, da im se da da plate za ovaj stan, kiriju i struju, i na kraju će država da im otme i to. Dobro, hvala što ste se javili. Mogu li da vas zamolim nešto? Mogu da dam odgovor, pošto slučajno znam tu oblast. Znate, ja? Da. Slučajno sam upućen u tu oblast i vaše rođake treba da imaju staratelja koji zajedno sa Centrom za socijalni rad brine o njima i taj smeštaj u Novom Beču, mislim se to zove
Sveti... Vasilije Ostroški. Vasilije Ostroški, tako je. Znači, zajedno sa ljudima iz tog centra, zajedno sa ljudima iz matičnog centra Beogradskog, i neko mora da bude imenovan za staratelja. Lica koja su lišena poslovne sposobnosti moraju da imaju staratelja. Staratelj zajedno sa centrom predlaže šta se radi sa njihovom imovinom i cilj je da se ta imovina sačuva od ove propadanja i to je nešto što vi, ako ste rođaka, možete i morate da inicirate. Ja vas upućujem da se obratite sekretarijatu za socijalna pitanja grada Beograda, bez obzira ko je tamo na vlasti, i da vidite tamo kako da dođete do najboljeg puta da pomognete svojim rođacima. Ja imam jednu situaciju u svojoj familiji, tako da zbog toga znam tu oblast. On je odugovlače, znate. Ja, tražite advokata ili se javite meni, evo ja mogu da vam pomognem, naći ćete na internetu ili u parlamentu moj mail, pošaljite mail i ja ću vam pomoći. Eto, hvala vam što ste se javili. Hvala vam puno još jednom, sve najbolje, prijetno. Hvala vama, gospodine Živkoviću, na ovakvom odgovoru. Igra u slučaju, ja znam tu oblast. Da, možemo li malo da prokomentarišemo i situaciju u regionu, naš odnos sa Hrvatskom u ovom trenutku i kako će se dalje odraziti upravo ovakva situacija. Hoće li nam Hrvati pomoći na putu ka evropskim integracijama? Mislim, to što je radio Plenković juče, to je nedopustivo, stvarno, da tako uvredi Dačića i da mu kaže da ne zna da peva. Zvunili ste, moram da pristati. Da ne zna da peva, to je stvarno nizak udarac najgore vrste. Šta se dešava? Isti oni koji su u 90-ih duvali u trube rata, izigravali heroje, i bili spremni da posljednju kap tuđe krvi daju za neku svoje ludilo ili zabludu, a to su Vučić Aleksandar, Vulin Aleksandar, Dačić Ivica i još mnogi drugi koji su aktivno učestvovali u ludačkoj politici Slobodana Miloševića i Vojislava Šešelja, sada ponovo to glume, ponovo su našli iste note, Dačić ili ne znam šta su našli ova dvojica, trojica ostalih. I ponovo žele da kroz stalno držanje neke predratne napetosti pokažu da su oni veliki zaštitnici Srbije, srpstva i ne znam čega sve. 100 puta sam rekao i ponovit ću, štitili ste tako Srbe u Kninu, nema Srba više tamo. Štitili ste tako Srbe u Mostaru, tamo više nema Srba. Štitili ste tako Srbe u Prizrenu, tamo možda ima 5-6 Srba u manastiru. Znači, svuda gdje su oni štitili bilo šta, tamo više Srba nema. Tamo gdje su štitili demokratiju, tamo demokratije nema. Tamo gdje su štitili državu od kriminala, tamo kriminal vlada. Prema tome, ta retorika je potpuno besmislena. Ta retorika, gdje je počeo problem? Da li je ustaški pozdrav nešto što mi treba da tolerišemo? Naravno da nije i to je bruka hrvatske vlasti. To je nedopustivo. Znači, oni su isti loši šlager pevači kao što je Dačić. Ali s druge strane, ne možete i sa ove strane da kažete, pa nema veze, Šešelj je odslužio, odnosno osuđen je za ratne zločine, a to nije važno. Neki generali su osuđeni za ratne zločine, ali mogu da budu deo državne proslave, ne znam čega. Ne može. To su stvari koje ne mogu da se tako mere. Ne ulazim ja u ličnost ovog ili onog, on je osuđen. Dobro, ali kada je odslužio kaznu? Kada je odslužio kaznu, to ne znači da zločin za koji je osuđen nije postojao. To isto može da se kaže i za ove koji nisu osuđeni. Pa da kažemo za sve ustaše koje nisu osuđeni, da su oni anđeli Božji. Jer nisu osuđeni. I za Tačija i za Haradinaja da kažemo da oni nikad ništa, oni nisu se očešljali pogrešno, a kamoli da su nekog ubili, a mi smo izdali knjigu 2003. godine o organizovanom kriminalu i terorizmu na Kosovu, gdje je bilo 98 imena i prezimena. Sa 5 njih Vučić i Dačić pregovaraju već 4-5 godina. Pa šta to znači da su ovi bili čisti, da nisu ništa uradili? Naravno, to ne opravdava ništa od onoga što su pod okriljem Vojske Srbije ili Policije Srbije u stvari u svoje lično ime radili neki odvratni ljudi koji su srpske nacionalnosti i koji su ubijali i u Sloveniji, i u Hrvatskoj, i u Bosni i na Kosovu.
Ali nisu svi Srbi takvi i nisu svi Hrvati takvi i nisu svi Albanci takvi. Ili muslimani, ili Slovenci. Nego zato mora da postoji personalna odgovornost. Dobro. I zato taj general, Lazarević recimo, koga ja znam, mi smo zajedno bili pod bombama 99. godine. Ja o njemu kao čoveku imam vrlo dobro mišljenje. On je osuđen po komandnoj odgovornosti tačka. To neće da pokvari naše lične, mi nismo prisni, ali kad bi ga vidio na ulici, rekao bi zdravo kako si. Ali to ne znači da ja mislim da je on heroj. Zato što je dopustio znanjem ili neznanjem da neko pod njegovom komandom ubije neku decu, neke starce. Bilo sa čije strane. To isto važi i za albansku stranu, i za hrvatsku, i za bilo koju. Znači mora da se zna i osluženje kazne ne znači da se zločin nije desio. Ne, nego samo da je kazna izvršena. A zločin je ostao. I trag tog zločina je vidljiv i dan danas. Prema tome, ono što treba da urade, ako hoće da budu pravi političari, ljudi koji danas vode Hrvatsku, pošto je to trenutno najveće sukobe, i Srbiju, treba da prepustite istoričarima. Ima dovoljno istoričara među političarima i u Srbiji i u Hrvatskoj. Da se oni, da dođu do precizne istine, koliko ljudi je tamo stradalo, koliko je ovde stradalo, da li je 500 ili 20.000, meni je sve jedno, jedan život je vredan neviđena. Kamoli, potpuno je nevažno meni da li je u Jasenovcu bilo, ne znam, 100.000 ili 50.000. To su ogromne cifre. Da ih je bilo, ponavljam, da ih je bilo 500, pa je to strašno. I to nikad nećemo da zaboravimo. Ali ne treba ni da živimo sa tim tako što ćemo da projektujemo budućnost u odnosu na to. To znamo, to se desilo. Mi moramo da projektujemo našu budućnost, naše odnose, tako da se to nikad ne desi. Tako da to nikad ne bude ovolika šansa da se desi tako nešto. To je politika. Prošle godine je isto bilo neko kačenje oko toga, pa smo se Stipe Mesić, ja sad ću da mi zamere neki pošto je on kao ustaša, iz onoga što sam ja mogao da ga istražim nije, bivši hrvatski predsjednik, ja smo se dogovorili da popijemo kafu u Zagrebu, u kafiću Charlie, to je tamo nešto kao Madera, recimo, kao mesto gde se sreću političari. I tamo je bilo jedno 7-8 kamera. To u Srbiji niko nije preneo. A mi smo hteli samo da pokažemo da jedan srpski političar i jedan hrvatski političar mogu da popiju kafu i da pričaju normalno. I ja mislim da je to put. Da na takav način, uz ovaj deo koji treba da na naučni način, na istorijski način stavi tačku na sve te velike priče koje su strašne same po sebi, ali ne treba ih praviti još gorim nego što jesu bile. Je, postoji, gospodine Živkoviću, mogućnost da je ova situacija zapravo izrežirana, kako mnogi tvrde, da je opet ovo neka veštačka tenzija koja nekom odgovara? Vučić je prvo imao rok do kraja godine, a sad mu je rok skraćen do početka jeseni ili do još nešto kraće. To je taj septembar o kome vi govorite. Tako je da prizna Kosovo na način, znači ne treba potpiše da ga priznaje, ali tu je formulacija da srpske vlasti u odnosu prema Kosovu, nezavisnosti Kosova, zauzmu jasan stav koji će biti jasan svim građanima Srbije. A to je da Kosovo više nikad neće biti deo Srbije. I to je on dobio kao zadatak i za to je dobio i novac, i vetar u leđa, i tapšanje po ramenu, i opraštanje raznih stvari. Sad se to malo vraća. Mi smo ponovo vraćeni na crne liste država koje su osumnjičene da peru novac. Ne novac koji je prljav zato što je pao u blato, nego zato što je prljav zato što je od droge, zato što je od trgovine ljudima, zato što je od nelegalne trgovine oružjem, zato što je od ko zna čega. Taj novac se pere ovdje. Kako? Kroz tajne ugovore. Kroz to da se pravi Beograd na vodi, koga pravi sad? Gde se izgubi onaj naš vekovni prijatelj, mali Arapin, koji je kao bio glavni investitor? Ti naši vekovni prijatelji koji su prvi priznali Kosovo. Zato to je kao okej. Kad oni priznaju Kosovo, to je okej jer se tu neka para vrti, neka velika para. Gde je taj čovjek sad? Vidim, zadnjih par, 5-6 puta tamo idu Mali i Vučić da gledaju kako idu radovi, koji idu loše. A to je
njihova zgrada, baš me briga, meni interesuje samo to što je to nelegalna gradnja. Dobro. Ali šta je sa tim velikim procvetom naših odnosa sa Arapima? Gde su te pare? Ko finansira to? Zašto ide... Znači, sve su to stvari koje su za mešateljstvo Vučića, koje sebi fiksirao ideju da će onda napraviti čudo od Srbije i napravio je čudo, ali čudo može da bude dobro i loše. Mi sad imamo najgore čudo. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, u programu ste. A možda i nije. A možda i niste. Očigledno da niste. Gospodine Ćivkoviću, nekako kada pominjete pranje novca, kriminal, sledeća stavka je svakako korupcija. Da. Borba protiv korupcije je nešto što slušamo zaista decenijama unazad i svaki političar će između ostalog pomenuti i to. Borit ćemo se protiv korupcije, iskorenit ćemo korupciju. Korupcije nikad više, čini mi se. Postoji vrlo jednostavan način da se to uradi. Ja sam ponosan na vreme kad sam ja snosio vrhovnu odgovornost u ovoj državi, pored raznih priča o tome da je tu nešto bilo, sve je prošlo kroz tužilačke i sudske istrage. I apsolutno ništa nije utvrđeno, ne zato što ja neke veze, zato što me voli Vučić ili, ne znam, Kuburovićka, ili Gašić, ili kako se zove. Da, vas baš obožavaju. Isto tako me je volao i Koštunica i neki koji su s njim delili vlast. Nego zato što tu zapravo nema ničega. Kako rešiti korupciju? Postoje, evo, 21. vek. Pitao me što to nisi uradio 2003. Zato što je to tad i tehnički, i tehnološki, i pravno bilo komplikovanije, skoro nemoguće. Sad je to mnogo lakše. Javne nabavke su izvor korupcije. Doneti zakon, nema tajnih nabavki. CIA objavljuje na svom sajtu nabavku svega što im treba. Pentagon objavljuje nabavku borbenih aviona na svom sajtu. Pa možemo i mi. Valjda možemo i mi to da uradimo. Za sve drugo, kamo li za ovo. Znači, mora da to svako može da vidi. Nema tajnih i nema hitnih. Svako može da vidi uslove tendera, svako može da vidi kako su se na tender javljali ponuđači, znači nema tajnih ponuda, i da se vidi ko je dobio i zašto je dobio. Tako da, sledeći put kad se nabavlja to isto, da li je to toalet papir ili su borbeni avioni koji lete, a ne kao ovi ruski što ne lete, da drugi ponuđač može da da bolje uslove za to. I onda tu nema, da svaki građanin, bilo da je ekspert, bilo da nema pojma sa tim, ali voli da pogleda, bude u prilici da pogleda kako ide trošenje njegovih para. Pored toga, na nivou lokalne samouprave, na nivou autonomne pokrajine Vojvodine, na nivou države, u svim parlamentima formirati skupštinske odbore za kontrolu trošenja javnog novca. U svakom odboru opozicija mora da ima većinu i predsednika. Znači, nema prekrivanja. I pored toga tu treba da se, pored opozicije, omogući i prisustvo kritičke javnosti. To su eksperti. Tako da, oko svega, kad se kaže ukrali su, ne znam zašto, za nabavku policijskih vozila, za nabavku, bilo je nabavka nekih kuka za vagone, nabavku čega god hoćete. Čim se otvori temu tu vaša televizija, u roku 48 sati ima ovde da sedi predsednik tog odbora, tamo preko puta ministar ili državni sekretar iz ministarstva koje je za to nadležno ili iz preduzeća javnog koje se pominje i da daje u roku 48 sati uz prisustvo tužioca sve činjenice o tome. I sutra dan tužioc da se izjasni da li ima osnova za pokretanje ili nema. I to, a ne da traje duvanska industrija Niš. Pa to je rešeno pre 15 godina. Ali to se stalno ponavlja zato što neko iz suda neće da kaže ej, tačka više, nego je dobro da se to drži kao da se podgreva kad nekom treba. Ja nemam apsolutno ništa u svom životu čega treba da se stidim, a kamoli da se plašim. Naravno, nisam ni anđeo. Parkiram se pogrešno. I do skora sam imao običaj da ponekad vozim malo brže nego što bi smeo, ali to više neće da se desi. I to su jedine greške. To je, i u poslovnom smislu, ja sam privatnik od 86. godine. Dobro. Znači, to je 32 godine. Sam ja što u privatnom poslu, što u politici, što vam je prilike gore nego privatni posao. Ja nemam jedan dan
pritvora. Nemam nikakvu aktivnu niti pasivnu krivičnu prijavu za bilo šta. Ne zato što su me voleli i Milošević i Koštunica i Vučić i ovi drugi Vulini, Vulini u svim oblicima, nego zato što naprosto može da se živi i pošteno. I to ja preporučujem kolegama političarima. Znači, sajt gde se sve vidi ko šta gde kupuje i to da je za celu Srbiju. Znači, od Crne Trave, dok kupuje opština Crna Trava, dok do nivoa, ne znam, Vojske Srbije ili BIA. Sve na jedno mesto. I kontrola gde se tačno zna ko je predsjednik odbora, koja je opozicijalna većina u tom odboru, oni garantuju da je legalno. Ako nije legalno, naravno, krivične prijave. Odmah. I onda ćemo, naravno, korupcija će uvek da ostane u nekom nivou, ali neće biti redovna pojava, nego će biti izuzetak. I to može da se uradi. Da, pa dobro, zašto to nije moglo da se uradi 2003. Zato što vam je... Tehnologija, pa vrlo... Imali smo više opterećenja. Prvo, bila je zajednička država sa Crnom Gorom. Na saveznom nivou to bez njihove saglasnosti nije moglo da se uradi. Tehnologija se dramatično promenila. Dramatično promenila. Zakonski uslovi su sada bolje nego što su bili tada. I prihvatam da je možda trebalo naći u tom trenutku neko primerenije sredstvo. Ako tehnološki nije bilo moguće kao sada, da recimo to sa odborima je moglo da bude, nisam se tada setio. Evo, moram da priznam. Evo, imam ja neke greške. A to je da vam nađe greško osim parkiranja, da ne bude gospodine Živkoviću... Ne, nisam rekao da sam anđeo, ali pitanje je, jedno su greške, drugo je namera i kriminal. Da, jasno. Srastanje država je vrha države sa kriminalom i to se pominje da je sada na jednom vrhuncu. Organizovani kriminal po definiciji. Koji je glavni pokazatelj za to? Evo, za obične građane, političari, vi znate šta se tu dešava, mnogo što i mi ne znamo ovako. Odmah, znači, čim u jednoj državi je san ljudi, pre svega mladih ljudi, da se zaposle u državnom sektoru, to znači da u toj državi ništa ne valja. U mojeg, mi smo živjeli, ja sam bio mlad u jednopartijskom sistemu. Znači, osnovao privatnu firmu, Tito umro 5-6 godina pre toga, Savez komunista je bio na vlasti, jednopartijski sistem. Moje generacije, mi smo se šalili sa ljudima koji hoće da se zaposle u pošti, u ne znam, u opštini, tamo na šalteru, kažem, pa ti si sposoban čovjek, pa šta će ti to? Daj da radimo nešto privatno. 2003. godine, u vreme kada je ubijen premijer, kada je bilo vanredno stanje, u Srbiji je osnovano 20.000 privatnih preduzeća. Privatne preduzeće osnivate kad mislite da postoji šansa koju treba i vi da dotaknete. Znači, tad je atmosfera, u sve ta opterećenja odvratna koja su bila te godine, ljudi su imali nadu. Sad se zatvara 10.000 preduzeća godišnje. I svi gledaju da se uvale u državni posao. Svi. Eto, ste u pravu. I to kao nema veze, radim za 35.000, ali... Skuplja glasove među vremenu, idem na mitinge. Ali, kad mi dođe neko na šalter, pa ja mogu da ga gledam onako 5 minuta, pa će da ukapira da sledeći put treba da dođe bar sa čokoladom. Ili sa nečim u čokoladi. I onda to imate kao pojavu. Mi imamo onako ukorenjenu korupciju, gde se posebno sad u ovoj vlasti, to praktično imaju edukacije za to. Prvo su botovi, oni koji lažu i da ne kažem laju, neću da kažem laju, sve ljude koji imaju malo veze sa normalnim pogledom na svet, onda ako su tu dobri, onda idu polako od kafe kuvarice u državnom sektoru, pa šalteruša, pa možda i referent za nabavku. Dobro. Gospodine Živkoviću, hvala mnogo na izdvojeno vreme. Hvala vam. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su od ovog trenutka obeležile današnji dan. Onda će mi se pridružiti gospodin Saša Janković, lider pokreta Slobodnih građana.